Ćao, belo ragazzo! Rezervisala sam nam smeštaj. Molim. Pa si rekao da si slobodan tamo od onog petka od pet, pa ceo vikend. Da li se Stevan sprema duže od tebe kad idete u neku posetu? Ha, ne znam, ponekad. Ma dobro, to ne mora ništa da znači, to su neki stereot. I odakle ti to čitaš? Odakle? Našla sam na netu. Kaže, pet znakova koji vam ukazuju na to da je muškarac gej. Vidi, ovu Radio Milevu smo nekako preživeli, a ovu internet izgleda da nećemo. Radio Mileva, večeras u 20 časova na Prvom.